Gina Džinović, čerka Harisa Džinovića, je u vezi sa Vojažem. Iako je ona nedavno snimila s njim TikTok gde je rekla da je on njen brat. A onda se kasnije saznalo da je on neki drug nekog njenog dečka. U stvari, Kurir ih je razotkrio kada je objavio fotke gde su njih dvoje zajedno i čini se da razmenjuju nežnosti. Vojaž je navodno već nekoliko meseci sa Džinom Džinović, koja je nedavno raskinula sa dečkom fudbalerom. Mihajlo i Džina su sve vreme navodno bili izuzetno bliski, a njihov odnos je postao više nego prijateljski, prenosi Telegraf RS. Oni su navodno šetali zagrljeni po Zemunu, a u jednom trenutku su se prepustili strastima i sočnim poljupcima. I to dok su gledali Jato Labudova u reci. Očevici tog događaja kažu da su videli na Gardošu Džinu i Vojaža i da je svima bilo jasno da su u vezi. Nakon što su se prošetali, otišli su zajedno u restoran i sedeli su jedno pored drugog, a kažu ljudi da su razmenjivali nežnosti, prenose domaći mediji. Zbog onog snimka iz kreveta koje je objavila Džina na TikTok, svi su pomislili da su njih dvoje u vezi. Međutim, Džina je to pre samo nekoliko dana demantovala i napisala bata i seka. Ja imam dečka, a Mihajlo mi je brat. Pa šta je sada istina na kraju? Da li je Harisova naslednica u vezi sa Vojažom ili ne? Pišite mi vaše mišljenje u komentarima i lajkujte ovaj video.